może. U, kako go uvati tamo vet. A, da to što... Kad je pršao iznad WC-a ovaj vjet. Pomeri se da pustim stan. Luka, hvala ti! Nije došlo neko vreme za pustim. Nije. Možeš da ga pogledaš. Samo padi, može da se polomi. Evo, snimaš ti? Da. Sve ajde, vreme. Sve vreme snimaš. Sve vreme, nisam prestao. Ajde samo još jednu, ali kontra vetru da probam. Dođi, Alekane. Ajde, slobodno. Ovo ti je bilo bolje, bre, Stef. Ne smetaš ti to. Ne smetao, ništa. Znači, ovo je bilo kontra, već. Ovo ti je bilo bolje pet puta, bre. Da, je, ali izgleda da mi... Ne, on meni puklo. Izgleda mi je nešto puklo. Pre još 2-3 starta. Ali nisam provalio, sigurno je to.